Koliko je milion dinara eura otprilike? Stanim. Stojim. Koliko je milion dinara? Eura otprilike. 0,3. 0,3 dinara. Ne. 3.000 evra. 1000. 1000? 100? 100.000 evra, ne znam. 100.000 evra. Šta? Ne. Ne znam. Šta? Kako ne znaš? Računaj da je 1 euro da je 100 dinara. To za milijardu, ne znam. Milijardu, aha. 20 miliona, ne. Milion dinara podeljeno sa 117, pa brate, to ispadne nekih 900 nešto. 900 nešto. Pa 980. Da, 900. Jasno. Milion dinara koliko je eura? Ne, nemoj ti pomoći šta. Ti si pametna, vidim jako toliko tebe. 90.000. A te usrala drugarica, ni nemaš pojma kako to je sve. Pozdrav za sestru. 120.000, 118.000, menja se to svaki dan. Jasno. Mogu ja tebi dam milion dinara, ti meni daš 120.000 evra. A ne, obrnuto, stani, malo sam pomešala. Ne, dobro.